Uličnim manifestacijama, podelom brošura uz klovnove i žonglere otpočeli su Dani Evrope u Prištini. Za razliku od prethodnih godina, kada je svaka država Evropske unije imala svoj štand, ove godine je tokom nedelje Evropske unije u Prištini na trgu Majke Tereze postavljen samo štand Evropske unije, koji je najpre obišao šef EULEX-a Bernd Borchardt. Komentarišući posljedice sporazuma Beograda i Prištine na misiju kojom rukovodi, Borchardt je rekao: Naša buduća uloga biće definisana onda kada se dogovore detalje implementacije sporazuma. Ja uvek kažem da se pripremamo za lov na pokretnu metu. Čekamo na rezultate koji će doći sa političkog nivoa i onda ćemo podržati primjenu sporazuma. Predstavnik Evropske unije na Kosovu Samuel Žbogar u izjavi za naš program kaže da je urađeno dosta na postizanju evropskih standarda na Kosovu, ali i da korupcija i uspostavljanje vladavine prava ostaju i dalje najveći izazovi za Kosovo. Meseci koji su pred nama biće važni i za Evropsku uniju i za Kosovo, poručio je Žbogar. Mislim da je pred nama značajna odluka u junu, početak pregovora za stabilizacioni i pridružitveni sporazum i mislim da će biti to jako veliki korak za Kosovo, koji će i kroz te pregovore ćemo zajedno promijeniti Kosovo na način koji svi želimo da bude promijenjeno. Građani Prištine su, bez obzira na pozitivne pomake o kojima političari često govore, nezadovoljni svojim socijalnim položajem i stanjem u društvu. Saglasni su međutim da je Evropska unija šansa za sve. Koliko je Kosovo blizu Evrope? Pa ja mislim da nije baš i blizu, iskreno da vam kažem. Tako da, međutim, te stvari tako idu. Dete kad se rodi, onda će verovatno da odraste. Da li vi ovdje u Prištini živite dobro, evropski da kažem? Ne živimo dobro. Veliko nezaposlenje, većina mladih ne radi, dosta izlaze vani koji idu u inostranstvo i tako dalje. Kosovo i Srbija mora zajedno u Evropu, moramo svi, nema smisla da mi smo ljudi, nema da se mržnjimo između sebe, između ovoj, mi smo ljudi, ja sam sportaš, ja sam bio svugde u Evropu i ovoj, mene sve jedno, šta je, ko je i to. Dan Evrope, 9. maj, ustanovljen je kao dan sećanja na deklaraciju francuskog ministra spoljnih poslova Roberta Schumana iz 1950. godine, koja se smatra prvim zvaničnim korakom u nastanku današnje Evropske unije. 9. maja obeležava se i dan pobjede nad fašizmom, jer je tog dana 1945. godine Nemačka kapitulirala, čime je u Evropi završen Drugi svjetski rat.